Pozdrav svima, evo bi još jednog zadatka sa pripreme. U pitanju je geometrija krug. Na slici je pravilan osmougao upisan u krug. Izračunaj ugao beta, koji je dat na slici naravno, i prikaži postupak. Dakle, data nam je slika i od nas se traži da nađemo ugao beta. S obzirom da je u pitanju pravilan osmougao, mi smo u 7. razredu učili osmougao, ja ću da spojim, odnosno nacrtat ću sve ove dijagonale da vidite šta ćemo dobiti. Pravilan osmougao se sastoji iz 8 podudarnih trouglova. Nacrtat ću to ovako i spojit ću ove dve tačke, odnosno tetivu. I zadebljat ću vam ove dve linije, jer će vam ovako biti lakše da uočite da je ovo periferijski ugao koji odgovara, ako obeležimo AB, ovom luku ovde. Dakle, odgovara ovom centralnom uglu ovde. Dakle, da bismo našli ugao beta koji predstavlja periferijski ugao, moramo da nađemo i ugao alfa koji predstavlja centralni ugao. Mi znamo, kod mnogougla smo učili da ovaj jedan ugao predstavlja centralni ugao. I ajmo prvo da nađemo samo ovaj ugao ovde. Njega ću obeležiti sa alfa n. I znamo, pošto je u pitanju osmougao, dobit ćemo ga tako što ćemo 360 podeliti sa brojem stranica osmougla, a to je 8. Dakle, kad podelimo 360 sa 8, dobit ćemo samo jedan ovaj ovde ugao, pa će to biti 360 kroz 8 i odavde dobijemo da je taj alfa n jednako, mislim da je to 45 stepeni. Dakle, 45 stepeni. Dakle, to je samo jedan ugao ovog truglića, a nama za ovaj centralni ugao alfa treba njih 1, 2, 3. Pa će nama alfa biti jednako 3 puta, obeležila sam ovo kao alfa n, odnosno alfa će biti 3 puta 45 stepeni, odnosno alfa je jednako 135 stepeni. Znamo da je odnos centralnog i periferijskog ugla alfa jednako 2 puta beta. Odnosno, imamo da je beta jednako alfa kroz 2. Odnosno, beta će biti jednaka 135 stepeni podeljeno sa 2. Odnosno, beta će biti jednako. Da bismo mogli ovo da podelimo, 135 stepeni ćemo zapisati kao 134 stepeni i ovaj jedan stepen koji smo oduzeli ćemo zapisati minutima, odnosno 60 minuta podeljeno sa 2. Odavde dobijemo da je beta jednako, 60 podeljeno sa 2 je 30. I 134 podijeljeno sa 2 je 67 stepeni. Dakle, dobili smo da je ugao beta 67 stepeni i 30 minuta. I ovo je kraj zadatka. Dakle, ovde je samo bitno da uočite da je ovo periferijski ugao i da odredite njegov odgovarajući centralni ugao i tako ćete lako doći do beta. To je to. Pozdrav!